Ja, matri, ne probaj samo onu drugu gitaru. Da nisam neku žicu dobro naštimo, ono, zna. Probaj. To sad ti sam radi. Je li to žica pukla, matri? Ne. Recimo da nisam pijan i da nisam drogiran. Šta sam, ja uzmem to, ja riješim normalno. A ti to sve, ja, to hoću da kažem. To ja. Ja tu sakrijem, uradim to sve, ja. A ti... Vidim, samo ja sam dobro naštimo gitar. Nije Fender to. Ha? Nije Fender. Capoeira, capoeira. Yeah.